koleginice i kolege, dragi prijatelji, ja sam Dejan Kreculja, 30 godina predajem tehničko i informatičko obrazovanje, osnove informatike od uvođenja u Kovinskoj osnovnoj školi Jovan Ivanović. Posle koleginica iz srednjih škola, evo malo nekog i ko se ide sa decom, odnosno koja je na nižim, višim razredima, uglavnom na višim, ali ni petaci nisu koliko veliki. Šta je ispod nas? Mi smo razbratili ovo, ispod je prizemlje. Ali šta je pisac htio da kaže? Napravimo neki čas, koristimo neku mašineriju, neke računare i onda dođemo do toga da pokušavamo svašta da radimo i dok se okrenemo oni već su oni uletili u Face i zaleđeno to radi. Ispod nas mislio sam na ovu našu planetu koja je pre nekoliko sati napravila značajan korak i počela da nam produžuje dan. Od 6 sati jutros u 6:20 je počela zima, o radosti će i leta uskoro. Pa ima, neki su na severnoj strani, neki su na južnoj strani. Čega ima? Što kod Vuka ima jedna konstatacija: zemlja je tvrda, a nebo visoko. Da, ali stvarno, šta je stvarno ispod nas? I onda sam se sjetio, baš jutro spomenuo koleginici kako kad sam ja bio mali, volio sam da gledam crtane filmove i dan danas to volim. Interesantno je da većina Amerikanaca iz nekih razloga, ne znam zašto, misle da je sa suprotne strane zaista Japan. Pa nije. Ako pogledamo kartu u atlas, običan, štampani, pronaći ćemo da je ispod Vašingtona u stvari okean. Isto i sa Moskvom, mislim da ne pravimo jednu i drugu stranu, i ispod Moskve se brčka voda. Geografi to nazivaju antipodna tačka, odnosno antipod, i to je ono što se nalazi, kao što ne vidite, crveno je označeno, a slabo se primećuje, stranica koja pokazuje, odnosno linija koja pokazuje na Beograd. Antipod je, što bi Grci rekli, nešto, mi bi Srbi to rekli, pa to je ono nebo i zemlja, one su sasvim velike različitosti, a geografi to nazivaju protivnožnica, to je neka reč, ja nisam geograf. I to je ovako provokativna stvar, umesto da, kako bi deca rekla, smaramo sa nekim drugim stvarima, da kažemo, ajde imamo stvarno šta je ispred nas, što je s druge strane nas? Pa kako? Pa možemo da uzmemo konkret, koga ima, pa zašto ne bi ovaj najobičniji Google koji ima mape, pa to da iskoristi. Algoritam vrlo jednostavan. Prvo treba da znamo gde smo, da znamo koordinate mesta gde se nalazimo i onda da odemo na drugu stranu planete. 180, oduzima se, idemo sa severa na jug, da bi otišli na drugu stranu, da bi slučajno otišli na drugu stranu ove iste naše polulopte i da vidimo gde ćemo da izađemo. Primer, uzeo sam, eto tako, jedan primer sedišta naše firme domaćina Bosch,
tako, zgradu Beograđanku, Palatu Beograd, 101 metar visoku, koja je delo našeg nekadašnjeg arhitekta Branka Pešića i tada, odnosno dugo vreme, jedna od najviših zgrada. Gde je ona? Pa lepo u Beogradu u Srbiji. Napišemo ili Belo 5 Srbija ili god može i ćirilicu u Beograd, Srbija, pronaći će oni tekako. Evo je Beograđanka, tu je. Ne treba nešto mnogo poznavati Beograd, pronaći Beograđanku i sada treba da dođemo do tih geografskih koordinata, odnosno broja. Najjednostavnije, ako dođete na mesto, on će da vam za najprostom polju pokaže, ali najjednostavnije nego pitate šta je to i desnim klikom i dobit ćete instant, gotovo, u prozorčetu koordinate Beograđa. Sad treba, evo ovdje se vidi da je ono 44 odnosno na 20, uzmite decimalni oblik, praktičnije je. Sad treba samo promeniti, otići u minuse, istok, zapad, sever, jug, 1 plus 1 minus, da ne dužim, od 180 oduzeti ono i recimo da stignem. Đavo da me nosi, prokopao sam zemlju do vode, stigao sam u okean. To je tačka A, najbliže u Strpce prema Novom Zelandu je tu negdje na polovini, koje je, pa koliko je to dalje? Koliko moj 1300 km. Pa onda odatle još toliko do prvog. Na ovom ostrovu ne vredi, nemojte ni da idete, ima neke meteoroloških stanica i nešto tako. Pa, to je onda ipak nešto s druge strane. Mislim da je bolje ovako nego ovako. Ako biste zaista krenuli da kopate, i šta bi se desilo, ima i koleginica fizičarka bilo malo pre, ja sam fizičar, šta bi se desilo kad bi napravili čarobni tunel, odnosno bunar, kada bi skočili u njega, pa ništa, upali i na kraju, posle 20 minuta stigli do centra zemlje, pa Koreolisovnu silu ćemo da zaboravimo, ono će da nas ubije usput, ali kada bismo se spustili 20 minuta do pola i još 20 minuta i evo nas s druge strane. Stajemo buć i idemo nazad. Ogromnom brzinom proletimo i dokle ne dosadi, odnosno gdje. To je bilo jedno moje viđenje kopanja planete ovog jutra kada smo ušli u zimu i na ovom skupu koje i zainteresuje može da me kontaktira na ovom mailu.